Mlakar i Stevo Karapanđa su moje detinjstvo. Ja sam bio sedam godina, sam imao prvi razred. U to vreme, da znate, samo nije bio crtan film. Mesto crtanog filma su bile male tajne velikih majstora, ali nekih stvari imam, što ne govore se svima, što se samo nekom šapnu, ti znaš. Nisi mogli da naslutiš da će jednog dana ti voditi program na konferenciji, gastrokonferenciji? Pa ja pretpostavljam, pošto je Robert Čoban moja generacija, 68. godište, da on zna, da i on gleda, on zna ko bi od našeg generacije gledao. Izuzetno sam počastvovan ovim pozivom. Meni je to, kako bih rekao, nešto, ono, bio emotivan doživlje. Mesec dana sam, dakle, živeo samo kad ćete dođe. Konferencija kako je ispala, kakav je doček, kako nismo gladni, kako nismo žedni, kako je vojvođanski, kako je prečanski, fenomenalno. Ali moram da kažem, nikada nisam imao lakši intervju. To su tako dva harizmatična čoveka, tako zabavne, junaci mog detinjstva, tako elokventni. Ja bih mnogo voleo ovi naši novi tabloidni, da im ne vadimo klještima reči i da nešto pametno kažu, ali teško to ide. Ja sam malo 45 godina mator da bi jurišao na ove aktuelne zvezde, nego radim nešto u skladu mojih godina. A u skladu mojih godina su Oliver Mlakar i Stevo Karapanđa. Ne, oni su u skladu sa mojom dušom. Sa mojom dušom, pravo se. A bravo, Branka, hvala što... Brankice, što si mi ispravila. Ja, da li danas hodim da pogledaš, sad bar ima gastronomiju, da smo imali samo njih dvojica, sada pa, na sve strane. Pre njih volim sad da pogledam, odem na YouTube, pa ukucam male tajne velikih majstora, pa vidim, jel, Neda Tereza, Oliver, Selimova Ževčevski, Senka i Zafir, Nada Knežević, kako su izgledali. Znaš šta je sada? Mnogo je industrije, 24 sata kuva se na kanalu, Jamie Oliver, mnogo je kuvara, malo je harizmatičnih kuvara. Pa pogledaj samo u Srbiji, 15 kulinarskih emisija, ako se sećaš. Čak sam ja radio na BK televiziji, na emisiju koja se zvala Ispeci pa reci kulinarska, poznata onome kad je Ruška Jakić nosila onu kecelju koja je bila imitacija erotskog rublja, pa je ona rekla dođi zavedi me, mislim da tako bi se zvao recept. A, kako bih rekao, važno bi bilo da sve ne bude štanc mašine, da ne bude tako dosadno. U poslednje vreme ovo je novo meni dosadno, tako da sam ja nekako nostalgični prema starim stvarima. Sve mi je dosadno, sem BC Dejanović, on mi onako ima jedan onako šmek i gastronomad. Prosto ovo što ste vi odabrali danas za panel je bio dobar izbor kulinara. E, ti gledajući sve te emisije po tih malih tajnji, ti si nešto naučio konkretno? Jesam, jesam. Ali ja volim obično jednostavna jela i, i volim kad ih kuvaju poznati. Pa onda pitam, ne znam, Vesnu Dedić, jao Vesna, daj ponovi mi recept, Sanju Marinković, Ivana Ivanovića, volim s kolegama da razmenjujem, dakle, recept. S Leom Kiši, šta znam. A pošto gomila ne govori s gomilom, a ja govorim sa svima, onda ide razmena recepata. Ti govori da napraviš celebrity kuvar. Jeste, mogu bi celebrity kuvar da napravim. A što se mi kadaca kaže kad uđeš u kuhinu? Izađe ili dobro? Prljam mnogo, ne kaže ništa, tako da sam u poslednje vreme jedem po restoranima, znaš, čak su modifikovali, meni ne prave specijalitet bifteke, meni prave bećar paprikaš. Od bifteka? Ne, bećar paprikaš mi prave da bi se ja dijetalno hranio, sam preterao. Došao sam sad iz Turske. To je preveliko iskušenje. To je bilo ludilo. Ja ne stavim jednu salatu, nego 20 salata na tanjer. Ne stavim tri vrsta sira, stavim 33. A dok dođeš za baklava? Već baklave ne volim. Ja kažem, baš sam rekao kolegama, baklave ne volim, ali toliko su lepe da moram da probam. A sad sam rekao, sam nekad probao zbog linije? U stvari, verovatno si više puta zbog linije probao da se odričeš. Ne. Najgore je odricati se zbog linije. Najbolje sam smršao, evo jedan besplatan savjet za dijetu, na tasosu. Ujutru pojedem bećar paprikaš, u podne premostim neku voćnu užinu, uveče su vlaki. 10 dana, 5 kilograma manje. Svaki dan? Svaki dan. To je bilo na tasosu i tad sam najbolje smršao. Vratno je bilo i plivanje i bilo je plivanje i šetnje i tako dalje, ali
To je bila najbolje ovaj... Šta je problem u ovoj našoj hrani, ako smijem da elaboriram priču? U ovim, u Novom Sadu konkretno. Broj mekara, pekara. Broj pekara, broj ćevabdžinica, broj brze hrane, koja je uvek jednolična brza hrana. Što bre ne ponudite u brzoj hrani neku zelenjavu. To, na primjer, u Sloveniji ima. Ja kad pređem granicu Slovenije, odem na grič, pa pojedem sendvič sa zelenjavom, pa popijem vitaminski miks i tako dalje. A onda, hraniti se zdravo u Novom Sadu je jako skupo. Probao ja u centralnoj ulici Novosadskoj. Za tikvice, mlade krompiriće i dva koktela voćna i jedan doručak, bila je, dakle, kajgana sa jajima, to je sve koštalo 1700 dinara. Da li dnevni meni i srpska prosečna plata može da izdrži 2000 dnevno, da, samo na puta, ajde saberi koliko je to puta postao. Pa i ti hrani se zdravo. U zemlji gde plate kasne, televizija ne, nije prešla na budžet i 1000 i tako da. Aj, hrani se zdravo. Ali ja moram, ne, a znaš da sam primetio, juče sam malo, pošto to mi, taj mi moj posao ne dozvoljava, juče sam jeo za 200 dinara i to fenomenalno. Otišao sam na pijacu, mi dala jedna gospođa malo luk popust, nešto mi dala džaba, nešto mi bile dobri gosti u tabloide, jeste. Šta sam spremio? Pohovao sam tikvice, mlade krompiriće i onda sam od mladog luka uzeo ono zeleno, pa sam to stavio, to sam provalio u Turskoj, stavio sam u kiselo mleko i to je fantastična salata. I to ovaj klopam, dva dana ću da klopam, s tim što sam ovde kod Roberta Čobana, jel kad je već tako festival, morao malo da meznem ćevape, ne smem da uvredim, jako, i Sandra i Robert Čoban su uvredljivi ako odbiješ.